A danas baš i nije bio lak dan. Da, ali opet smo pobedili zlikovce. Bez obzira šta se dešava, dobro uvek pobeđuje zlo. I zajedno smo. 1, 2, 2, 3, avanturisti! Društvo, naši životi su se mnogo promenili od kada smo uspeli da pronađemo naše moćno kamenje. Sve dok avanturisti imaju moćno kamenje, nikada ih nećemo pobediti. A šta ćemo sada? Morat ćemo uništiti moćno kamenje. Ali kako ćemo to učiniti, Panda? Mislim da imam knjigu sa napicima koja nam može pomoći. Dođi kod mene kući, doktore Mjau Mjau. Imam plan. Hoću, ali šta si ti to spremila za večeru? Jako sam gladan. Pronašla sam je. Doktore Mau Mau, ovo je najmoćnija knjiga čarolija na svetu. Malo je stara, a? Naravno, ova knjiga ima preko 1000 godina. Slaže se uz vlasnika. Šta si rekao? Ništa. Šta ćeš učiniti sa tom knjigom? Ova knjiga ima čaroliju koja može uništiti kamenje od avanturista. Hajde da je potražimo. Gde je? Pronašla sam je. Čarolija je baš ovde. Wow, čestitam. Ali nedostaje samo jedna sitnica, zar ne? Šta? Moćni kamen avanturista. To je samo detalj. Jednog dana, jedan dečko se igrao u snegu. Iznenada! Je pronašao otisak stopala! I tako je dečko prišao tome otisku. I prišao mu je! Pogledao je taj otisak i onda je iznenada naleteo na Bigfoota! Haj! Ova priča je jako strašna. Idem u kuhinju po vodu. Hoće li neko? Hoću ja. Ja, uništili ste zabavu. Preplašile ste se. Ajde, ispričat ću vam jednu bajku. Mnogo slađe. Nekada davno živeli su princ i princeza. A! Pandora, nikada te nisam video tako uzbuđenu zbog bacanja čarolija. Razbijanje maštarija. Istraživanje normalnog. Napravit ću ovu zlu čaroliju. Pandora, šta li si to uradila? Kako izgledam, doktore Mau Mau? Pa izgledaš malo mlađe. Šta? Šta je tvoj plan?
Da li će avanturisti verovati bespomoćnoj starici? Hej, ko bi to mogao biti? Oj. Jessie, da li si to ti? Nedostajala si mi. Da, ja sam. Ali, ko si ti? Zar se ne sjećaš mene? To sam ja, tvoja baka. Baka? Ali šta ti se dogodilo? A, nije to ništa. Dođi vamo. Zar nećeš da me predstaviš svojim prijateljima? Hoću, naravno. Pođi za mnom. Hej, Ži! Jessie se jako zadržala dugo, a već mi nedostaje. Da li je otišla po vodu? Zdravo, avanturisti. Lepo vas je upoznati. Pa društvo zapravo... Ko ste vi? Hej, Ži! Prvo moraš reći zdravo. Aha. Dobro veče. Ko ste vi? Ja sam Jessina baka. Društvo, ja se ne... Wow! Kako je lepo upoznati vas. Dobrodošli u moju sobu, u moj dom. Nije baš najbolje sređeno, ali dobrodošli. Osjećajte se kao da ste kod kuće. Hvala vam. Avanturisti, imam jedno pitanje. Odakle dolaze vaše super moći? Društvo, ne sjećam. Postaje se super avanturista koristeći ovaj moćni kamen. Ja imam plavi avanturistički moćni kamen. A ja imam crveni avanturistički moćni kamen. Wow! Mogu li da vidim vaše moćno kamenje? Naravno, pa evo ga. Ej, Lukas, jesi li siguran da ćeš to uraditi? Naravno, Ži, pa ova dama nije zlikovac. To je Jessina baka. Evo, pogledajte, ovo je moj moćni kamen. Evo ga i moj. Ej! Hej, kakav je to zvuk? Mislim da dolazi iz kuhinje. Avanturisti, vreme je za akciju, bežimo! Konačno, moćno kamenje avanturista je moje. Vreme je da izađemo odavde. Čarobni štapiću, koristi svoju moć da me poslušaš. Kakav je ovo haos? Hej, ovdje nema nikoga. Sve je u haosu. Hej! Pa gdje je moj moćni kamen?
Pa, ostavili smo ga u sobi kod Jessine bake. Društvo, saslušajte me. To sam pokušala da vam kažem. Ja ne znam tu ženu. Znači, to je zamka. Ajde! Otišla je! Otišla je! Avanturisti, prevarila nas je jedna starica. Lukas, rekla sam ti da je ona bila zla. Avanturisti, ako naše moćno kamenje upadne u pogrešne ruke, to bi mogao biti kraj. Ne. Avanturisti, sada moramo otići u šumu opasnosti. Srećno nam bilo. 1, 2, 3, avanturisti! A ovog puta bez moćnog kamena. Kroz strahotame i čujući duboku tišinu, izgovaram ovu čaroliju sa svom svojom snagom, kako bi postigla sve što želim i kako bi svet istrunuo. Pandora, uspelo je. Ova čarolija je uništila moćne kamene. Konačno smo pobedili avanturiste. Hajde da proslavimo. Nema ni traga od naših moćnih kamena. Avanturisti, pogledajte tamo! Ne mogu da poverujem. Ne. Mora postojati način da popravimo naše moćno kamenje. Sve je moja krivica. Avanturisti, sada moramo imati vere. Na kraju, dobro uvek pobeđuje zlo. Ali naše moćno kamenje je slomljeno. I sve je moja krivica. Smirite se, avanturisti. Ostanite sa mnom. Šta se dešava? Kako dobra energija. Mislim da naši moćni kamenovi žele da razgovaraju sa nama. Ja sam plavi avanturista, ja imam hrabrost. Ja sam crveni avanturista i ja imam ljubav.
Ja sam Roze avanturista i ja imam snagu. Avanturisti, transformisali smo se u super avanturiste. Naše moćno kamenje je nazad. Mislim da je snaga naše ljubavi vratila naše moćne kamenove. Sada razumem sve. Naša moć je mnogo dalje od kamenja. Naša moć je povezana sa našim prijateljstvom. I zajedno smo. 1, 2, 3, avanturisti! Znao sam da nas nikada neće napustiti. Hej društvo, hajde da izađemo odavde. Bruxa Pandora, isso é por você ter me enganado! Doktore Mau Mau, sad kad smo konačno završili s avanturistima, možemo da odemo na odmor. Šta? Šta se dogodilo s mojom kućom? Izgleda kao uragan. Moćno kamenje, gde je? Gde je? Gde su? Šta se dešava? Kako dobra energija. Mislim da naši moćni kamenovi žele da razgovaraju sa nama. Čak i kad smo im slomili moćno kamenje avanturista, ne možemo da ih pobedimo. Da, čini mi se da dobro uvek pobeđuje zlo. Ćutite, doktore Mau Mau. Jednog dana, strašnog dana, zlo će vladati. Pa sada pokušaj da mi pomogneš da sredim ovaj nered. Hajde.